Desi ljudi, dobrodošli. Ovdje je Miloš, danas ćemo igrati Minecraft. Čekam da stigne CD disk od GTA 5 da bi ga naravno instalirali. A u subotu ćemo snimati Farming Simulator 2017. Tako da će biti možda i live, pa ćemo vidjeti kako se zove. Da, danas igram Minecraft, kao što normalno 100% vidite da igram na telefonu danas. Pošto kompjuter je nešto, moram oko Minecraft nešto da popravim, pa igrat ću danas na telefonu i počinjemo. Evo ga, na njemu sve što smo napravili, mislim Saša, malo prije sam ga napravio. I tako. I sad ćemo vidjeti šta ćemo raditi, možda, prvo ću normalno da... Okej, okay, tu, ne znam šta ovo nije radilo. Okej, okay, gdje on pod drva. I da, naravno, normalno, zapratite moje drugare. Da, naravno, zapratite moje drugare. Kanal je zove David Most, David Mosta Bligarić. I naravno, moju drugaricu Teodora Ivanović. Tako da... Normalno, mi smo snimat ćemo možda zajedno neke challenge i tako. I u subotu ćemo pomagati jedan drug oko farminga, nešto ćemo se tu zajedvavati, igrati normalno farming simulator i tako. Što se tiče, u komentarima napišite zove, kakve igrice hoćete da snimamo i to, tako, i to, to je to što se sada kažem, znači slobodno pišite komentare, mislim, da bi ja znao koje bi hoćete igrice da snimamo, na primjer, lupam sad, Call of Duty, ne znam što, znači bilo šta, znači mi ćemo snimati, i šta god vi budete hteli, sam da ide ovdje da postavim, i to, normalno kad skupim 1000, ono, kad budemo 1000 subscribera, ono, normalno imat ćemo mikrofon i kameru. To je to. Mi sada se vratimo na Minecraft. I idemo da kopamo. Znači, pojenta nam je samo u ovoj epizodi da nađemo metal. I to će vam za danas završiti sa epizodom. Ili ugod, bilo šta. Znači, bilo šta, da nađemo neku rudu. I, znači, danas da nađemo neku rudu, bit će sasvim dovoljno. I, mislim, kad nađemo rudu, mislim da ćemo tu i prekinuti video, pa ćemo nastaviti u sljedećoj epizodi. Vidjet ćemo da nađemo makar nešto, neke dijamante u sljedećoj epizodi. Ali vidjet ćemo. Sve zavisi. Tako da, što se tiče igrica, znači,
Не важно, как, значит, бьешь, начнем снимать и, значит, бьешь, само, да. Например, дай мне грицы, кое чему снимать, а кое будете тели, например, Farming Simulator, то е нормално, 2017, онда снимат ćemo Counter Strike 1.6, Call of Duty, GTA 5, naravno kad nam stigne, radit ćemo challenge neke, i tako, znači, sve ćemo šta vi budete htjeli sve ćemo mi raditi i da i to znači ovdje izgleda nema nikakve baš ljude baš je onako mračno malo da Čamo vidljivo, da možete nešto da vidite. I idemo malo dublje, valjda ćemo naći makar ugalj. Pošto ovdje se baš ništa ne vidi, jer je baš... Evo ga, metal. I... Metal. 3. 4. 5. Evo, 6. Evo je sedmi. Da, sedam metala. Da, sasvim dovoljno, znači. I tu ćemo mi prekinuti epizodu. Što se tiče, znači, snimat ću kod drugara 2017. Farming Simulator normalno 2017, znači tu ćemo snimati i snimat ćemo možda pola sat. Znači, vi napišite sad u komentarima koliko da snimamo. Znači, svejedno nam je. Znači, bit ću kod drugara ceo dan, znači snimat ćemo. I znači, to je to. Evo da napravimo mač i prekidamo epizodu. Znači, onako, pravit ćemo,